McDonald's je stigao, kako super! Što je unutra? Hej, zar stvarno nema ništa? O, ne! Prazno! Prazno! Tako sam gladna! Hoću da jedem! Šta? Čujete li taj zvuk? To je gospođica Jess koja plače. Ne smem to da dozvolim. Odmah ću saznati šta je bilo. O, ko to tako glasno plače? To je moja sestra Jess. A šta se desilo? A, ko to viče? To je moja unuka, a moram da je proverim. Stigla sam. Odlično, svi ste tu. Napravite mi hamburger. Odličan izbor. Ja sam najbolji u tome. Hajde prvo da ispržimo meso. Da. Sipao sam leveno meso, zatim dodao ulje, a sada dodajem vatru. Meso mora da ima ukus dima. Sjajno. O, to je otvorena vatra, ali to je preopasno. A šta je Miley smislila? Ja sam odlučila da napravim slatki burger za sestru. Prvo pravim testo. Treba umutiti jaje i šećer. Tako je. A zatim sipam testo u kalupe. Prelepo. Da, super. Ali gde ovo da ispečem? Gačno! Šef ima vatru. Mogu da iskoristim je. Hvala, uspelo je. Moji keksići su gotovi. To će mi biti lepinjice. Hajde da sastavimo burger. Prvo lepinja, a zatim ukusni roza krem. Posle jagoda, a banana i mango. Prvo stavljam mango, pa jagodu i na kraju bananu. O da, ostalo je sve preliti slatkim sirupom. Odlično, pokrivam drugom lepinicom i dodajem slatke detalje. Gledajte, to je Hello Kitty. Tako je slatka, jel da? Napravila sam puno slatkih hamburgera. Šefe, šta je kod vas? Kod mene sve pod kontrolom. Već sam ispržio meso, treba ugasiti vatru. Sada treba dodati biber. Odlično. Sada uzimam veliku lepinju, delim na pola. Prvo dodajem paradajz sos. Kako čvrsto zatvoren. Hajde, otvoraj se. Nemoj me izneveriti. O, paradajz sos, a baš to mi treba. Pozajmit ću malo. Šta? Ali kako? Sastavljam burger, a prvo sos. Tako je. Da, super. O, sosa ostalo još puno. Zatvorit ću ga. Šta? Ne. Zatvorila ga je zauvek. Sad mi treba povrće. Počet ću od paradajza. On je direktno iz moje bašte. Odlično. A sad mi treba krastavac, onda luk i paprika. Da. Dodajem povrće u burger. Ispalo je tako zdravo. Da, divno. A moj burger od povrća je spreman. Stavit ću ga u korpicu. Eto, lepota. O, šefe, jesi li dobro? Da, sa mnom je sve u redu. Samo pokušavam da otvorim ovu glupu teglu sosa. Kako me izluđuje. Više mi ne treba, sam ću sediti paradajz. Tako je. Dalje dodajem salatu. Zatim leveno meso. I posle prelivam sve sosom od sira. I zatim dodajem još malo sira. Eto, moj burger konačno je spreman. Kako slatko! Opa! Kakav velik burger! Okej, probat ću prvo ovaj u sredini. Čekajte, ali gde je meso? Nema ga, tu je samo povrće. Odvratno.
A sad ću probati najveći burger. Izgleda tako ukusno. Odseći ću komadiće, nema šanse da ga zagrizem. Wow, izgleda tako super unutra. I ukus je ekstra, da. A mnogo mi se dopalo. Neverovatno. To je bilo zaista ukusno. I ostali su samo ovi mini burgeri u obliku Hello Kitty. To je tako slatko. Jedva čekam da probam. Ukus je prelep. Da, to je tako ukusno da nisam ni primetila kako sam sve pojela. Dakle, rešeno. Pobedila je moja sestra Miley. Ja? Hvala, sestro. Ja sam trebao da pobedim! Ups, izvinite, stvarno nisam hteo. Ovog puta hoću da mi napravite pastu. Ovakvu. Hajde, čekam vaše ideje. Naravno, gospođice Jess. Napravit ću najlepšu pastu na svetu. Treba mi puno sira. Dakle, izvadit ću sredinu. Odlično. A sad ću istopiti sir unutra. Gledajte kako lepo curi. Odlično, dovoljno. A sada stavljam unutra špagete. I mešam sve. Odlično. Neverovatno. Ali to još nije sve. Preko stavljam paradajz sos. I ćufte. Da, i ostalo je sve ukrasiti ruzmarinom. Gotovo. A ja ću napraviti pastu sama. Da, koristit ću slamčice. Bako, jeste li vidjeli ovo? Gledajte, to nije teško. Sad ću vam sve ispričati. Prvo uzimam žele sa ukusom žvake i sipam ga u svaku slamčicu. Kad se žele stegne, dovoljno izvući ga iz slamčice. Eto, dobili smo žele pastu. Preliću je sosom od jagode i dodati lepe roze konfete u obliku srca. Šta može biti slađe? Je li to stvarno žele? Izgleda zanimljivo. Dobro, sad ću ga iskoristiti za svoju pastu. Sipat ću sve u vruću vodu. Uspelo je. Moja pasta je postala roze. Napravila sam još žutu, zelenu i plavu. I splela čebe od toga. Jess imala bubu. Tačno. Mogu da ga iskoristim za jelo. Da, neka moje ukusno čebe pokrije ukusnog labubua. Sjajno, kod mene je sve gotovo. Jess, probaj. Stvarno ste ovo napravili za mene? Ovo je pasta u siru. Jedva čekam da probam. Divno. Obožavam sir. To je tako ukusno. Da, svaka čast. I čufta je super. Ok, idemo dalje. Ovo je sigurno nešto slatko. Sad ću da probam. To su žele špagete. Tako su neobične. Svidalo mi se. Ovo je slatko čebe. Probat ću ga. Tako ukusno. Mnogo mi se sviđa. Opa, i labubu je tu. Da li je ukusan? Jeste, od čokolade. Super, odlučila sam. Pobedila je baka. Tako mi je drago. Hvala, unuko. A ovog puta hoću koktele. Hajde, počnite. Naravno, to je lako. Da, slažem se. Treba mi krem. I stiskujem ga na dasku. Da. A sada pravim marshmallow patkice. Biće tako slatke. I neka moje patkice plivaju u kakao. Bako, što to radiš? Pokušavam da iscedim sok od pomoranđe. Bako, dajte da vam pomognem. Sad ću iscediti sve do posljednje kapi. Da, uspelo je.
A još treba iscediti sok od ananasa. Odlično! Idemo dalje, sad mi treba jabuka. Da, i nju sam uspeo da iscedim. O, šefe, to je previše. Preterao si, ali hvala. Šta to radiš? Treba da razbijem učini puno Oreo keksa. Da, sad ću to izmrviti. Dobro, što imam? Jalake ruke. Dodajem još maltizer s bombone. Zatim čokoladu i M&M's bombone. Gotovo. A sada mogu početi. Udaram. Odlično ispalo. Prelivam sve čokoladnim sosom. Da. Zatim dodajem mleko. Super mi ide. Jao, kome pravi toliko koktela? A sada treba sve izmešati. Našao sam odgovarajući mikser. Treba sve dobro izmešati. Da, super. Prelivam u veliku čašu i posljednji dodir. Puno šlaga. I na kraju M&M's bombone. Eto, ja sam završio. U šoku sam. Dobro, ajde da počnemo. Od ovo. Joj, to su slatke patkice. To je marshmallow. I kakao je super. Svidao mi se. Idemo dalje. To su čaše soka. Vanilaše. Ali sad je vreme za ovaj ogromni mlečni koktel. Joj, tako je ukusan. Neverovatno. I ovdje je toliko šlaga. Odlučeno, pobedio je šef. Da, konačno moja prva pobjeda. Ako vam se dopao ovaj izazov, obavezno stavite like i zapratite naš kanal. Sa nama je uvek zabavno. Vidimo se uskoro. Ćao, čao društvo.